to? Ovo Lana zvala. Teta Lana zvala. Kaže, haj Lana, kaj Maja, kako Maja, kako mana Maja? Te radi mana Maja? A? Šta kaže baba? Radi moja Maja i mama je dobra? No. Je? Dobra. Okej. Wait till you see this movie. Da pomažeš tati? Ideš da radiš? Čistiš kuću? A? Ga, ona ti priča nešto. Kuću? Priča ti. Možeš pomogneš tati? Tati ne možeš sve sam. Hoćeš babu, a? Hoće Maja babu. Puši prašinu, to ti možeš. Okej?